Yeah.
Over. Thank you.
ne bojiš se vetra, je. Ne bojiš se vetra. Ne sam bio cijel dan. Ne, nisam cijel dan lažem bio, ali... Ako ne duvo u Batajnicu, onda da, da. Nigde ne duvo. Ali, da ne, jači, jači. Da ne zaboravim da ti prenesem pohvale za paprike. Pečene paprike. Da. Super su, je. Fenomen. Kaže, Vesna, reci Draganu da je majstor, rekao, dobro. Kaže, bitno je da se ne prepeje. Ne, ne, znaš što je dobro, ono što mi nismo ranije radili, što si rekao da zatvorimo i ostavimo onako da stoje zatvorene u kanti. Da, posle pečenja, da. Znaš, i one su onda u sve pokusili i kaže, vrlo se skuče, ništa. Što se skida, skida. Da, da. Razumeš? To je u stvari dobra stvar bila. Ono kad sam pitao Vesnu, Vesna kaže, pa mi čistimo, znaš. Da, da, da. Nemoj. Samo je to. Nema potrebe. Da, da, da. Znaš šta je bitno? Mislim, može peteljka da se izvuče. Samo peteljka da se... Da, da, samo da ne zauzima mesto. Ma da, ma da, nije. Da. Ko ima zamrzivač? Čudo Veca nije došlo. Ma otišla, imala depilaciju, zakazala u šest. Je. Ja. U stvari nije ona, to je Marija zakazala. Marija je. Marija, Marija je. Zakazala. Marija sve kriva. Ma Marija. Mama je kriva. A mama, mama. Bravo, Kaur. A u lošo se dole vidi ja. Desno, desno, cvele igra. Ja. Dobro, dobro. Tako je, tako je, polako sam. Polako. Šta ova šestica igra flastera na Filipu? Da. Koliko vidim? To bezobrazan. Da, da, vidim da je bezobrazan. Da, da, bezobrazan ja. Mora da se znaju. Mnogo putuje. Filipe, što nisi ko Maradona, je ruko. Da. Pa da, znaš da je treba. Ne bi sudija videla. Crveni karton je, bo te ne znači žuti. Idite mu, bre!
može da utakmi sva ko će. To što leži nije znak za karton. Koliko ima? Tri? Tri, aha. Rekao sam da ide, ali znači trebao je da pogodi gol. A ne s volja. Pogledaj ovo. Pa daj bre, sudija, daj mu crveni karton više, jeboga boga, jebo više. Ova šestica je, jebo, to opet. Opet ova šestica. Pa šestica opet. Zadnja loža.
nekoga stvarno, mislim, nije on džaba su. Pogodi je, bote, evo. Cijeli mobil on kako. Ne može lopta po vetru, visoka lopta ne ide. Zašto da mu da karton? Zašto da mu da karton? Sudirao lopu. Sudirao lopu. Sudirao lopu. Zapali, samo da je plasi. Ne može Max. Ne. Šta će mu rukavice, nije baš tako hladno. Pa šta radiš, Filipe? Ne znam šta mu bi. Koliko je? A nisti od početka? 28 je kod mene i sad plus koliko je još jedno... A nisam gledao. 5 minuta još. Znaš, ali mislim da nisu kasnije. Pa ima još desetak minuta, sigurno. Pa... Ja nisam jedno osam. Vidim se. Tako, ko osam minuta. Kako, kako? Idi, pa, jedno, samo jedno,
Kiša počinje. Kiša. Pa evo pogledaj sa ulice, no kako. Šestica je. Ovi kako udara s leđa je. Levo! I viču mu leđa. Ah!
sigurno nije bio. Ne, autogol. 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 Da li je moguće, jedete, u posljednji minuti.